ukratko o radu u nekom periodu 2013-2014. Godina koja je po meni bila jedna od najuspešnijih u poslednjih 20 godina, pošto smo eto uspeli da nakon ko zna koliko godina budemo članovi i postanemo članovi druge lige, što je za nas jako značajno. Ono što je takođe dobro, a tiče se kluba, jeste da se radi zaista puno sa mlađim selekcijama. Mi imamo u klubu preko 150 detekta, 5 takmičarskih selekcija i to zaista nije lako održavati i kontrolisati. Treneri se trude koliko mogu, ja želim da im se zahvalim zaista na trudu i angažovanju koji imaju, a njihov rad se ogleda u tome da polako iz onih dečaka koji su loptu dodirnuli možda sa 7-8 godina izrastaju u neke prave košarkaše i nadam se da će ovaj klub nadalje moći da se osloni pre svega na snage koje imamo ovde u Pirotu, a da ono što nam je potrebno i neophodno dovedemo sa strane. Mi smo zaista bili u problemu vezano za prvi tim. Ako pogledate, u poslednjih nekoliko godina zaista nije izašao nijedan košarkaš ovde iz naše škole, a oni koji mogu nešto da pruže klubu nakon završene srednje škole, odlaze na fakultet, prate se sa 24-25 godina i neko je ostavio košarku, neko ne je, tako da zaista morali smo da se oslonimo na neke snage sa strane. I mi smo to, ja mislim, na najbolji način uspjeli da uradimo angažovanjem pre svega predsednika Skupštine i trenera koji su doveli kvalitetne igrače, koji su pokazali Pirotu da dobro igraju košarku. I ne samo što su pokazali Pirotu, nego su pokazali Srbiji. Ja sa svih strana dobijem pohvale i svi kažu da je ovaj klub jedan od najorganizovanijih, da ima dobru organizaciju, da finansijski prati sve ono što se radi, nikome praktično nismo dužni, a pokazali smo dobru košarku, bili smo neko i nešto u ovoj ligi. Na kraju možda je malo falilo jedan igrač, možda smo mogli da idemo na nešto mnogo više, međutim naša ambicija, pa mislim da i sada ambicija za sledeću godinu jeste da mi probamo da ostanemo deo druge lige, ja bih zaista bio srećan da to bude tako. Imali smo i tu sreću da jedan od naših igrača koga smo praktično doveli sa ulice ode u Ameriku. Eto, to je možda neki naš najveći uspeh. Momak koji do svoje 17. godine nije uhvatio košarkašku loptu, postoje neko i nešto, otišao tamo, ja se nadam da će on postići neki zavidan uspeh, pokazati da se ovde u Srbiji igra dobra košarka. Mali Stefan je otišao u Francusku, tako da zadovoljni smo, imamo iz ovih mlađih selekcija dosta momaka koji su bili na pripremama, bili deo reprezentacije, išli na nekim završnim utakmicama i zaista mislim da je naša snaga i naša budućnost u tim mladim momcima, naročito 99. godište, 2000. i ovi mlađi koji su zaista dobri. Bilo je i problema, ja ne mogu da kažem da nije bilo problema, naročito je bilo i bit će nadalje finansijskih problema iz razloga što je celokupna organizacija bazirana i svodi se na podršku budžeta lokalne samouprave. Pomoć privrede i privatnika je jako mala, da ne kažem nikakva, tako da i mi iz uprave smo se trudili, davali čak i sobstveni novac, što možda nije ni za priču, ali šta da radimo kad smo deo te priče, moramo da funkcionišemo. Mi smo na prethodnoj sednici upravnog odbora doneli odluku da trener za novu sezonu 2014-2015 bude Mihajlo Mitić, zato što je Zoran Petrović preuzeo kraljevačku slogu, tako da smo ostali bez trenera koji je pokazao da je dobar, koji je pokazao da ima ideju, motiv i postavio dobre rezultate i na kraju dobio ponudu da ode dalje. Tako da će na Mihajlu sada biti jedan ozbiljan i težak zadatak da pre svega razgovara sa igračima koji su bili ovde i koji su izrazili želju da žele da se vrate, da igraju košarku u Pirotu i da vidimo
šta ćemo sa našim igračima potencijalno koji žive u Nišu, da li možemo da vratimo još nekog, jer ja ti zaista najviše volio da na terenu imamo više Piroćanaca nego onih sa strane, a i ovi koji su sa strane proveli su nekoliko godina u Pirotu, pa ih na neki način i svojatamo da jesu naši.